Srbi vole more, septembar idealan za odlazak, međutim, evo, preporuke i nadležnih su da se to ne čini, bit će pojačan nadzor na svima onima koji se vraćaju iz Crne Gore ili Hrvatske. Da li ste vi ovog leta bili na moru? Ne, ovog leta nismo išli na more. Odložili smo to za sljedeću godinu. Da li je bilo nekih planova ili vas je korona odložila? Pa bilo je planova za letovanje, ali zbog korone, zbog ove situacije nismo htjeli da rizikujemo ništa. Ipak je lakše kad su u svojoj zemlji, ne daj Bože i da se razbolite, ipak ste tu, tu vam je zdravstveno osiguranje, nego da budete u nekoj drugoj zemlji. Da li Srbi imaju i možda taj izražen bunt i osjećaj negacije, sve ono što se preporučuje da se nekako negira? Pa mislim da je to u našem mentalitetu naroda. Mi smo uvek bili opušteniji, preživjeli smo mnogo tokom istorije, tako da ja mislim da ova korona, inače za nas nismo toliko ozbiljno shvatili kao neki drugi narod, ali ovaj, to je, ja mislim, u mentalitetu našeg naroda. Jedino nas more, čini se, oslobodi od stresa. Kako si se ti ovog leta odmarala, šta ti je prijalo, šta pomagalo da se napuniš energijom? Pa nije more jedinan način ovaj, da se odmorimo i da se napune baterije za nov posao i sve. Srbija je jako lepa i mogu da se obiđe dosta toliko i u Srbiji, da se vidi ono što nismo vidjeli ni ne znamo koliko Srbija u stvari može da nam i doprinese i da nam pokaže, ali nekako kad razmišljamo o odmori, to jeste more, plaže, sunce, mozak na odmor, ali ako je čovjek spreman da se odmori, on će se odmoriti, da li će on to provesti kod kuće, sa porodicom, sa prijateljima ili će dođe na more, bitno je da nema radne obaveze. Nigde nisam bio na more i ne pada mi napad. Zbog čega? Pa zbog korone, zna se, neću da idem nigde. Lepo mi je ovde. Evo sad najavljuju da povratak turista iz Crne Gore Hrvatske može da znači i povećanje broja obolelih. Da li bi... to će obavezno biti, to će biti 100%. Uh-huh. Sigurno će to biti. Da. I onda šta nam sledi? Sledi nam sankcije i treba. I treba. Jesmo stvarno, mislim, nismo disciplinovani da koristimo, mislim, ova sredstva što nam treba. Evo, vi pogledajte, nađete me nekog ovdje sa maskom, nema nikog. U Fortuni uđete, nema nikog s maskom. Pa to je to. I tu je korona. Hvala Bogu. Treba još da se tinje mere, mislim, protiv ovoga, ma treba izolacije, sve treba, ja vas to kažem. Samo tako možete spasiti. Ali treba nam i odmor od svog ovog stresa, kako? Mnogi pronalaze upravo na moru. Da, nešto kaže, imao sam šanse da ode na more u Grčku i u Sloveniju. Nema, neću da idem. Imam neki mali autić, pecaljke, štapove za pecanje na garažima u živo. Vodu na pecanje, upecam neko ribu, ne upecam, meni mi je lepo, vidi vodu, sve mi je super. Neko ko je stalno prodavao more i voleo da ide na more, ali sam ove godine bila u Vrućima i oduševila sam se i to mi se svidalo. Nekako more nam leči stres, mnogi su upravo ovo septembarsko lepo vreme iskoristili da odu, ali najave su da će možda biti karantina, hoće, neće, veći nadzor nad onima koji dolaze. Sve zavisi od ličnosti, evo moji tursku subotu rešili su i to je to. Znači sve individualno. Ne može leto da prođe bez brčkanja. U svakom slučaju, negdje ćemo se brčnuti, još ima dana za to. Kogod poželi, kogod napravi neki plan i vodi račun. Ja vam kažem, ja sam julu bila u Rujcima od 6. do 12. Sve je bilo ok, vodili smo računa i sve je prošlo kako treba. Nisam zbog virusa. Roditelji su tako odlučili, da li se tebi išlo? Naravno mi se išlo. A more je stvarno nenadoknadivo, da li si negde išla da se odmoriš, da se pripremiš za školu, da jesam. Napuniš se energijom? Jesam, išla sam po bazenima i ne znam, po nekim rekama, tako, znate da se odmorimo. Nažalost ne, što je za mene strašno. Mislim, naravno da smo živi i zdravi, ali opet čovjek ima potrebu da se odmori. A sad, eto, sad je lepo vreme i ovaj septembar i sad smo rado otišli na more, ali ne možemo zbog škole i eto. Septembar jeste lep, mnogi su otišli, kažu podaci, čak 75.000 Srba je negde na moru. Pa ja stvarno ne pratim, ali nadam se da će ovo ludilo da se završi do sljedećeg leta, pa da možemo da živimo normalno. Volimo brčkanje, volimo more, jedino čini se more da može da nam povrati možda tu energiju i da se
napunimo energijom za, do sledeće godine. Pa da, mi smo ovde inače u prirodi, ali eto, na našu sreću nismo izloženi nekim štetnim materijama, gasovima i tako, još smo tu pošteđeni, ali opet more je more. Koliko vaših prijatelja je otišlo ovog leta? Pa vrlo malo, vrlo malo. Retki su. Neki su tek sada otišli. Sad... Oni koji imaju mogućnosti s obzirom na posao i na sve. Najavljuju i taj pojačan nadzor za one koji se vraćaju. Da li mislite da je sve jedno možda? Da li smo ovde ili na moru, ako smo odgovorni i čuvamo se? Pa ne znam zaista. Sve je to vrlo konfuzno i teško je biti pametan u ovoj situaciji, ali oprez je majka mudrosti, pa... Pa kad smo sačekali sve, sačekat ćemo i sledeću godinu. Da.